Dobroveče. Otkako je carica Marija Terezija pre više od 250 godina Somboru dodelila status slobodnog i kraljevskog grada, to mesto na severozapadu Vojvodine neprekidno se razvija. Proslavili su ga mnogi vojnici, sveštenici i političari, a Somborci su posebno ponosni na slikare Milana Konjevića i Savu Stojkova, pevača Zvonka Bogdana i košarkaša Radivoja Koraća. Šta danas Sombor nudi Vojvodini i Srbiji? Šta su najveći potencijali grada, gde leže najveći problemi i izazovi za budućnost? O tome razgovaram sa gradonačelnikom Sombora, Sašom Todorovićem. Dobroveče, dobrodošli na Studio B. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala vam na pozivu i pozdrav svim vašim gledacima. Kako je Sombor? Hvala na pitanju i prošli put kad smo imali priliku da razgovaramo, pozvao sam vas da dođete, da vidite kako je to lep grad i sada u ovu ranu jesen. 18 godina Demokratska stranka je vladala Somborom. Vi ste čovek koji je smenio tu Demokratsku stranku, tako mogu slobodno da kažem. Došli ste u maju, 22. maja 2014. godine. Šta ste vi tamo konkretno zatekli? Kad pričamo o budžetu, o javnim preduzećima? Naravno. Pa upravo smo zatekli onoga čega smo se najviše i bojali. Jedan potpuno loše planiran budžet za 2014. godinu. Mi smo neki 6 meseci pre toga kao opozicija oštro napadali taj budžet, skretali pažnju da jednostavno, sem toga što nije realan, nije ni vizionarski u smislu šta su sve potencijali Sombora i tog momenta kao i ovog momenta. Ali je Demokratska stranka što se tiče budžeta uvek koristila njega kao jedno sredstvo za borbu pre svega protiv Srpske napredne stranke. I mnogo sredstava budžetskih koje su trošeni na potpuno nenamenska sredstva su korišćene upravo zbog toga. Dakle, tog momenta kada smo mi polovinom 2014. godine došli na vlast, prvo i logično što smo uradili jeste bio jedan zdrav rebalans tog budžeta. Smanjili smo ga na realne osnove i pregurali tu godinu sa dobrim rezultatima. Projektovali smo ga za 2015. i sam podatak da smo radili rebalans budžeta za 2015. tek pre možda 2 nedelje, znači u septembru mesecu, govori o tome da je on bio ovaj put vrlo realno planiran. Što se tiče javnih preduzeća, ona su bila potpuno inertna, mada je svima poznato da javna preduzeća kako lokalnog karaktera, tako i republičkog imaju svojevrsan monopol, što je sasvim u redu i sasvim dobro, da bi se što više ojačala i bila ekonomski što stabilnija. Međutim, naše javne preduzeća to nisu radila. Možda bi sad mogao da se setim nekog zlatnog primjera, ali bi mi bilo teško. Mnogo bi se brže setio primjera koji nisu bili takvi. Ono što smo mi uspeli da uradimo za godinu i po dana vezano za javne preduzeća, pre svega u komunalnoj oblasti, jeste da su mnogo aktivnija i da učestvuju na mnogo više konkursa koje se raspisuju u našoj državi i na taj način obezbeđuju svoja sredstva za, da kažem, za obavljanje svojih osnovnih delatnosti. Budući da pokušavamo da iskoristimo i naš položaj koji je na samom severu naše države ili severozapadu, da su nam 2 granice sa Evropskom unijom, Mađarskom i sa Hrvatskom, veoma blizu. U prethodnih godinu i po dana urađeno je jedan veći broj tih takozvanih IPA projekata, gde su nam partneri neke lokalne samouprave iz malo prepomenute Hrvatske i Mađarske. To je za sada još uvek u oblastima koje su, inače stručnjaci te projekte zovu soft projekti, malo mekaniji projekti, ali ako vam kažem da par stotina hiljada evra mi kao partner sa nekim iz inostranstva dobijemo po određenom projektu, mislim da je to nešto na što treba svi moji sugrađani, a lično ja, da budemo ponosni. Dakle, to je bilo nešto što smo pokušali da uredimo. Uredili smo i socijalno primanja iz prostog razloga i na nedavnom gostovanju na jednoj lokalnoj televiziji ja sam dao čak i jedan plastičan primer. Više nema političkog nepotizma i nema političkog pritiska na naše službe koje se bave tim možda i najosjetljivijim delom naše populacije. Jednostavno, dali smo potpuno poverenje, opet ponavljam, bez ikakvog pritiska, na naš centar za socijalni rad, koji nam je realno predstavio sliku koji su to konkretno sugrađani kojima je potrebna socijalna pomoć. I onda smo ušli u mnogo projekata, jedan na koji sam jako ponosan i za šta lokalna samouprava izdvaja velika sredstva, dakle neuporedivo veća u
prethodnog perioda, jeste takozvani program gerontodomaćica i domaćina. Dakle, to su ljudi koji su zaposleni preko službe za zapošljavanje, grad im obezbeđuje primanja, a oni pomažu našim starijim sugrađanima kako u gradu, tako na selu u dnevnim poslovima. Tako da i ta oblast je uređena i negde je zaista ključno bilo da javna komunalna preduzeća zaista napravimo onakvim kakvi treba da budu i da budu konkurentna na tržištu, da mogu da se ovog momenta, da li samostalno, da li ujedinjeno, nose rame uz rame sa i nekim privatnim, pa čak i stranim firmama u određenim delatnostima. A što se socijale tiče, tu smo zaista uveli red na taj način da svako onaj kome je socijalna pomoć potrebna će i dobiti. Dakle, oni koji su bili do sada u takozvanoj cuker piksli, mi to volimo na severu tako da nazovemo, to više nisu. Da li su to bolni rezovi, ja ne bih rekao, ja bih rekao da su to, da je to jedan domaćinski i pravedan odnos prema svim sugrađanima u Somboru. Pošto pričamo o razvoju grada, kada govorimo o kvalitetu vode i kada pričamo o infrastrukturi, sa tim ste se suočili, je li tako? Pa tako je, negde na samom početku našeg mandata ili preuzimanja obaveze vlasti smo imali jednu veliku aferu vezanu za kvalitet vode. Ona je naravno bila konstruisana iz autonomne pokrajine Vojvodine, iz same vlade autonomne pokrajine Vojvodine i u jednom momentu Zavod za javno zdravlje čiji je osnivač pokrajina proglasio vodu potpuno neupotrebljivom u gradu Somboru. Mi smo naravno znali da to nije istina, ali nismo mogli neodgovorno da se ponašamo i da s našim sugrađanima kažemo da slobodno pijte tu vodu. Mi smo preduzeli sve moguće mere, uzeli uzorke vode što se tiče Zavoda za javno zdravlje grada Sombora, obratili smo se čak i Zavodu za javno zdravlje Subotice da bi imali nekoga, da kažem, uslovno neutralnog, ali da bi imali što više podataka da je zaista voda koju građani u Somboru piju čista i zdrava. Mi imamo, kao i čitava Vojvodina, naravno probleme i to nije tajna. Zato jedan od strateških, da kažem, pravaca razvoja grada Sombora upravo jeste u vodosnabdevanju. Imamo problema po našim selima, pre svega zbog starosti infrastrukture i materijala od koga je ona svojevremeno pre 40 ili čak 50 i nešto godina napravljena. Ali smo puno stvari uradili upravo u toj oblasti. Dakle, razrešili smo taj problem. Vrlo brzo su rezultati pokazali da je tendenciozno uzimano sa krajeva na cevi za snabdevanje, gde se, naravno, kao i u svakom vodovodu, pojavi određeni broj bakterija koji mogu da budu opasni, ali se to rešava hiperhlorisanjem. To vidite koliko sam ja iz neke potpuno druge oblasti prosvete imao potrebu da naučim šta je potrebno uraditi da bi moji sugrađani pili zdravu vodu. Dakle, ušli smo u jedan projekat, završili smo još jednu fabriku vode, sada Sombor ima dve fabrike vode, ona će uskoro da bude i otvorena zvanično, dok prođu sve tehničke stvari koje treba da se odrade. Imaćemo 400 litara u sekundi. Sledeće je, pošto je Sombor grad koji je uspeo da raščisti sve svoje dugove i kreditno je neopterećen, uzećemo u narednom periodu jedan kredit koji će biti strogo namenski za vodosnabdevanje. To će biti investicioni kredit gde nam je cilj da u nekom narednom periodu ili u nekom narednom mandatu apsolutno u sva naša prigradska naselja i naseljena mesta ili sela, kako mi to volimo da kažemo, da dovedemo vodu kakvu piju i građani koji žive u strogom centru grada. A na koji način ste rešili kada je reč o putevima selo-grad? Mislim, selo... Putevi selo-grad, znate, tu imate dve vrste puteva. Jedno su lokalnog karaktera koji održavamo mi kao lokalna samouprava i imamo regionalnog magistralnog karaktera koji održava autonomna pokrajina Vojvodina. I baš u momentu kad je ministarka Mihajlović bila kod nas i ona je bila dosta onako oštra i ljuta na to da autonomna pokrajina Vojvodina baš nepreterano ispunjava svoju obavezu. Znate, to je obično priča kod nas na severu. Kada treba nešto zajednički uraditi, onda se vlada autonomne pokrajine Vojvodine nekako izvuče svaki put. Pomeri se, prebaci ili na republiku ili sad na lokale, jer su praktično u najvećem broju ili u većini lokalnih samouprava Srpska napredna stranka je preuzela odgovornost vlasti i predvodi razno razne koalicije. Tako da, što se tiče tih, da kažem, regionalnih puteva, tu nismo preterano zadovoljni. Dobru vezu imamo. Ono što definitivno
treba Somboru i na čemu mi radimo, tako što smo započeli razgovore i sa Putevima Srbije i pomno osluškujemo šta premijer Srbije radi vezano za ove puteve koje je koncesiju i tako dalje, budući da smo mi tu negde malo skrajnuti u nekom prethodnom periodu, sada pokušavamo da uhvatimo priključak. Ono što se priča odavno, i dok sam ja bio samo jedan mali dečak ili školarac u Somboru, priča se o poluautoputu Sombor-Vrbas. Mi smo sada tu priču proširili. Sombor-Vrbas jeste značajna saobraćajnica, ali smo došli do zaključka da je jednako značajna i možda mnogo lakše izvodljiva priča Sombor-Bačka Topola. A reći ću vam i zašto. Nešto je nekoliko kilometara kraći taj pravac koji bi jednako Sombor i čitav njegov region povezao sa autoputem, ali ima mnogo više državne zemlje zbog eksproprijacije. Ne bismo imali vremenski gubitak da se dogovaramo sa privatnicima, da izvršimo čitavu tu proceduru. Tako da jednako smo ta dva projekta stavili na razmatranje. Već imamo ogromnu podršku vlade i kroz ministarstvo i ja mislim da će u nekom narednom periodu biti pre svega urađena projektna dokumentacija. Ono što je mene lično kao građanina Sombora, a sada neko voli da kaže i prvog među jednakima, nerviralo jeste to što se 30 godina o tome pričalo. Onog momenta kad smo mi 22. maja došli, tog dana sam zatražio da vidim šta postoji od projektne dokumentacije. Verujte mi da ne postoji ni geografska karta gde je lenjerom povezan Sombor sa Vrbasom. Da je bar neko to uradio. To je 18 godina, nečije punoletstvo. A nije to samo 18 godina, to je 18 godina vlasti DS. Imali smo mi pre toga jedan kontinuitet i neke druge vlasti, ja vam govorim o 30 godina. O 30 godina i evo sada zaista ne mogu da ne budem ponosan i na ljude koji rade sa mnom u lokalnoj samoupravi, da smo zaista napravili jedan veliki pomak, pre svega u vraćanju imidža pristojnih ljudi i dobrog grada i kvalitetne sredine za ulaganje, a to je grad Sombor. Dobro, kada pričamo o ulaganjima, imate problem neprijatnog mirisa iz proteinke, je li tako? Tako je. I kako ste to rešili? Rešavate, pretpostavljam? Da, naravno. Praktično svakodnevno se radi na tome i veliko je nezadovoljstvo građana Sombora vezano za to i oni su naravno sa punim pravom se organizovali u grupu i ja to nisam shvatio kao nešto što je upereno protiv mene. Ja sam to shvatio kao moje saveznike u borbi da najkvalitetnije rešimo to. Mi smo imali specifičnu situaciju, da objasnim možda vašim gledalcima, proteinka je nešto što se u Somboru, a i šire, prepoznaje kao kafilerija. I posle onih velikih poplava koje smo imali prošle godine, praktično je ostala jedina koja je mogla te konfiskate da obrađuje. Naravno da njen kapacitet nije bio dovoljan da primi sve ono što je. Imaju naravno i lokalne samouprave jednu obavezu ukoliko je zagušen prijem svega toga. Lokalne samouprave trebale bi da naprave hladnjače gde bi odlagale. Tako to. Ide na bolje. Ide na bolje. Rešenje je to da lokalne samouprave urade svoj deo posla, to je da naprave hladnjače gde bi se odlagalo i gde bi moglo ti ostaci da pričekaju dok se ne odguši čitav proces. A drugi deo je i sama proteinka i naravno ministarstvo poljoprivrede, kome ona pripada kao veterinarska ustanova, to je tačan naziv, da kroz sopstvena sredstva koje ima proteinka i kroz, da kažem, neke subvencije koje bi moglo Ministarstvo poljoprivrede da se ugrade filteri koji bi. Mi smo kao lokalna samouprava uradili i jedan zaštitni pojas koji se sastoji pre svega od drveća. Pomno pratimo situaciju, stalno ispitujemo zemljište, tako da neprijetan miris postoji, on je postojao i ranije, ali ja sam čovjek koji je težak na obećanjima, a znam da su moji sugrađani strpljivi. Ja sam ubeđen i, evo, nekako ću preskočiti tu reč, obećavam, ali sam ubeđen da će to da bude rešeno u najskorije mogućem roku, jer sad su se konačno stvorili uslovi kako da povežemo sve one koji su bitni za rešavanje problema, a sada imaju dobru volju i naravno i sredstva. Uspeli ste za jedno vrlo kratko vreme da sve to postignete i nedavno ste bili u poseti u Švedskoj. Uskoro idete za Izrael. Zašto je bila ta poseta važna? Za grad Sombor, za... između ostalog i za lokalnu... Tako je. Tako je. Nekoliko aspekata ima ta poseta Švedskoj i mislim da jednako važna, možda i važnija ta
poseta koja će tek da bude Izraelu, a usko je vezano i za vaše prethodno pitanje. Naravno, mi smo svesni da je država Švedska mnogo uznapredovala upravo u oblastima nekima kojima je Sombor bogat, a to je pre svega voda, komunalni otpad i zaštita životne sredine. Mi smo imali priliku da na tom putovanju u nekoliko opština upoznamo kako se to u Švedskoj radi, kako se otpadne vode lageruju, kako se koristi voda. I ono što je još bitno jeste za neku buduću saradnju. Moramo da znamo, i to je neka, ajde, neće mi zameriti moje kolege, predsjednice opština i gradonačelnici, posebno ovi koji su u rubnim i graničnim područjima, ali jako je bitno imati partnere u Evropskoj uniji. Koliko njima, toliko i nama. Jedan od ciljeva te posete u Švedskoj jeste upravo bio taj, sem da se upoznamo sa novim tehnologijama, jeste i saradnje na novim projektima, jer i njima je jako bitno. A pored nas, kao predstavnika Srbije, bili su predstavnici jedne lokalne samouprave iz Poljske. Tako da je Švedska sebi obezbedila jednog predstavnika iz Evropske unije i jednog predstavnika koji još uvek nije u Evropskoj uniji. I na nekom sledećem konkurisanju za projekte oni će to da navedu kao nas kao strateške partnere i mi ćemo sigurno da dobijemo i deo tih sredstava na koji god konkurs oni budu učestvovali, a nas navedu kao partnera. Tako da je to jako bitno. I opet kažem, evo, jedan apel ili jedan savjet, jer ja sam volim da poslušam savjet nekoga koji ima iskustvo, a evo sad sam ga ja stekao u ovoj oblasti, da je jako dobro imati partnera u nekoga koji je u Evropskoj uniji, jer mnogo lakše se onda može izlobirati i dobiti sredstva kroz malo prepomenute IPA projekte. A dobro, a zašto idete u Izrael? U Izrael, na to sam posebno ponosan. Mi smo jedina lokalna samouprava koja je u Srbiji dobila poziv da gostuje u Tel Avivu. To je svetski sajam upravo u oblastima koje sam malo pre naveo. Kako smo došli do toga? Tako što smo ušli u jedan projekat sa izraelskom firmom o upravljanju otpadom. Sombor je grad koji na dnevnoj bazi ima 100 tona komunalnog otpada, razne vrste. I mi kada smo počeli da se bavimo njime ne kao problemom, nego kao potencijalom, onda su nam se javile određene izraelske firme koje su nam ponudile pre svega i svoju tehničku pomoć i ponudile nam uslove kako bi kroz javno-privatno partnerstvo mogli da zaista to pretvorimo u još veći potencijal i u kapital i u radna mesta rešavanja tog problema. I tada smo se zaista poneli kao lider regiona, budući da Sombor nije samo administrativni centar Zapadno-Bačkog okruga, nego je i najveći grad u tom području. Automatski su nam se, naravno, i Kula, koja pripada administrativno Zapadno-Bačkom, i Odžaci, i Apatin. I evo, nedavno sam bio u Baču na Danima evropske kulture i razgovarajući sa njihovim predsjednikom opštine, on je vrlo zainteresovan da i ono što Bač ima kao komunalni otpad nekako dopremi, recimo, u tu neku novu fabriku. Dakle, mi ćemo imati prilike da kao predstavnici lokalne samouprave i svojevrsni predstavnici države Srbije razgovaramo sa najvećim firmama i najvećim imenima u svetu iz te oblasti. I ono što me posebno raduje, imat ćemo i kontakte sa predstavnicima njihovih ministarstava i njihove vlade. I mislim da je Sombor time otvorio velika vrata za pre svega izraelski kapital. A to je opet jako bitno lokalnim samoupravama da neko ko je već tu, da kaže i onome drugome da se jako dobro osjeća, da su tamo zaista pristojni ljudi, da su vredni ljudi, da imamo i kadrova i da imamo potencijal koji uz njihovu pomoć možemo da iskoristimo maksimalno. Situacija sa migrantima, između ostalog, dotiče i vas. Između ostalog, vi ste napravili taj prihvatni centar, je li tako? Mislim, kako generalno komentarišete tu situaciju, ali vidim da ste vrlo aktivno radili s obzirom da ste već napravili prihvatni centar. Pa jeste, mi smo nekoliko dana pre velikog talasa migranata koji su prošli praktično kroz Sombor, a da ih moji sugrađani nisu ni videli. Smo dobili informaciju da se očekuje taj talas i dobili smo smernice kako da se pripremimo za to. Po nekoj vokaciji i pravilu službe, ja sam komandant kao gradonačelnik kriznog štaba. Ja naravno to nisam dizao na visoki nivo, čisto iz razloga da ne uzbunjujem svoje sugrađane, jer nije bilo zaista potrebe. Naravno da su sugrađani bili obavešteni o svemu šta se radi i da očekujemo prilive migranata i da će oni da budu tu i da se zadrže i da će biti lokalizovani i da će im biti upućena sva moguća pomoć.
ali već nekoliko dana pre njihovog dolaska mi smo počeli pripreme. Dakle, u tim pripremama, sem policije, vojske, naše kazneno-popravnog zavoda, učestvovali su i Crveni krst, koji je odradio savršen posao, učestvovao je komesarijat, koji je negde i vodio čitavu tu priču, i učestvovali su javna komunalna preduzeća. Dakle, dobili smo taj jedan objekat od vojske, to je stara barutana, tako će Somborci prepoznati. Mi smo ga preuredili i on je sad kapaciteta između 160 i 200 mesta. Ono što je dodatno otvorilo tu priču jeste i mnoge organizacije koje rade na tom poslu su sada ponudile svoju pomoć i finansijsku pomoć. Ja mislim da će u narednom periodu grad Sombor od tog objekta da napravi jedan kvalitetan centar koji neće služiti, sad služi u ove svrhe, prihvatni centar za emigrante, ali u slučaju bilo kakve potrebe, taj centar može da posluži našim sugrađanima, a mi ćemo gledati u nekom periodu, ako ne bude takve potrebe, da mu nađemo i neku drugu namenu, jer ćemo da ga sredimo zaista po svim modernim standardima koji se zahtevaju. Imali smo po našoj evidenciji negde bliže oko 5000 emigranata koji su prošli. Mi smo tim ljudima obezbedili pre svega smeštaj. Oni se nisu dugo zadržavali, samo par sati. To su obično bile stariji ljudi ili žene sa decom. Znate, oni su jako tradicionalni, ne odvajaju se gde god su žene i deca. Tu su i njihovi, naravno, muškarci, muževi, braća i tako dalje, jer su jako porodično orijentisani. Ali za 2 ili 3 dana mi smo uspeli da rešimo taj problem. Oni su izražavali želju gde da ih vozimo i naša javna preduzeća su učestvovala u njihovom prevozu i njihovom transportu. Tako da mislim da smo odradili jako, jako dobar posao vezan za pitanje emigranata. A kako vi to gledate, s obzirom da većina gledalaca ne zna da ste između ostalog i profesor istorije, pa tako da možemo da porazgovaramo i na tu temu. Kako vi gledate na tu situaciju? Pa dobro, znate kako, sad sam imao priliku da razgovaram sa mnogo tih ljudi i oni su mi mnogo bliže prikazali sliku šta se dešava u tom području. Budući da je naš narod i tradicionalno orijentisan ka gostoprimstvu, i to je nekako ta, ajde, pozvaću se na svoju struku koju ste vi pomenuli, pozvaću se na tu neku slovensku crtu gostoprimstva koja je bila praktično i obavezna. Mi smo to prihvatili kao tako. Mi nismo mogli da ostanemo gluvi i slepi, pored svih njihovih problema. Ali sama situacija u Siriji je do te mere zakomplikovana, da je Sirija podeljena zemlja, da ima nekoliko vojski ili paravojski, da ima nekoliko regiona koji slušaju zvaničnu vlast, imaju regione koji su pod uticajem nekih terorističkih organizacija. I kad slušate te sudbine tih ljudi koji su, eto, ja bih rekao, ne svojom voljom došli ovde, onda se podsjetite i nekih nemilih događaja na teritoriji naše, jeste, prošlosti, bivše države i našeg naroda, koji je ništa bolje nije prošao toga. I tada je grad Sombor pokazao upravo što je pokazao i prema emigrantima iz Azije, pokazao i prema našem narodu, jer Sombor je preko 30.000 naših Srba iz Krajine, pre svega te 95. primio i oni su sada, naravno, naši sugrađani. Somborci. I Somborci, jeste. Posebno ove mlađe generacije koji su rođeni tu, oni su Somborci. Sombor je poznat po tome, po čuvenoj izreci, požuri polako. Tako da primirujemo malo taj krajiški gen i sam sam potomak Prečana, ali malo umirujemo taj gen. Povod za današnju konferenciju jeste nešto što se juče u ovo vreme desilo u zgradi iza nas, a to je pokušaj destabilizacije Srbije i urušavanja državnog sistema od strane Bojana Pajtića. Kao što smo svi videli, Bojan Pajtić je juče od lopova i lažova postao i prerastao vrlo ozbiljan prevarant. Zbog čega to mogu na takav način da kažem, obrazložit ću u narednim minutima. Dakle, dosadašnje prevare Bojana Pajtića i Demokratske stranke koje su se ogledale kroz aferu Bodrum, kroz ono sramno iscrtavanje grafita po Novom Sadu, gde je sam sebi Bojan Pajtić pisao smrt Pajtiću, a onda, hvala Bogu, brzom reakcijom
državnih organa je utvrđeno da su ljudi iz Demokratske stranke to sami sebi pisali, juče smo imali priliku da vidimo nešto mnogo ozbiljnije. Dakle, pokušaj da se destabilizuje država na taj način, gde se optužuje direktno premijer Aleksandar Vučić i država Srbija da pokušavaju na neki način da prisluškuju i utiču na privatan život Bojana Pajtića kao lidera opozicije i predstavnika izvesne strane kompanije jeste nešto što je neverovatno. Mi imamo, zahvaljujući opet veoma brzoj reakciji, pre svega američke ambasade, a posle toga i strane kompanije CWS, gde su u potpunosti demantovali sve što je Bojan Pajtić pričao, priliku da svi zajedno još jednom vidimo kakav prevarant i kakav lažov jeste Bojan Pajtić. Pošto je Bojan Pajtić izjavio da je autentičan razgovor koji je objavljen u sajtu Teleprompter, nama je izuzetno zadovoljstvo da vidimo brzi demanti američke ambasade gde se kaže da gospodin ambasador Kirby nije izrekao to za šta je optužen od strane Bojana Pajtića. Ja postavljam pitanje, da li gospodin Pajtić samim tim tvrdi da američka ambasada se bavi lažima, da gospodin Kirby laže, ili ono što je meni verovatnije, Bojan Pajtić je po ne znam koji put obmanuo i slagao javnost. Sa druge strane, imamo situaciju da strana kompanija, američka kompanija CWP, demantuje sve za šta je optužena u tom transkriptu, navodnom i lažnom, očigledno transkriptu, gde se navodno vodio razgovor između Bojana Pajtića i Lidije Udovički. Dakle, vrlo jasno se navodi opet u saopštenju pomenute kompanije da način na koji je optužen gospodin Nikola Petrović jednostavno nije tačan. Nije tačno da je bilo ko reketirao, da je bilo ko ucenjivao ili na bilo koji drugi način nezakonito se poneo prema stranom investitoru. Da bi stvar bila zanimljivija, gospodin Nikola Petrović je pristao da ide na detektor laži, tačnije tražio, insistirao je da ide na detektor laži za razliku od urednika, vlasnika telepromptera. To je neki Pajtićev prijatelj, ne znam kakvo prijateljstvo je u pitanju tačno, nemojte da mi zamerite, koji je to odbio. Dakle, mi imamo saznanja iz Srpske napredne stranke da je gospodin Redžepović odbio da ide na detektor laži. Mi postavljamo pitanje. Juče smo videli one komične izjave da je ovo što se desilo, dakle, lažno špioniranje Bojana Pajtića, dovoljno da se poredi sa aferom Watergate, odnosno da je dovoljno da vlada Republike Srbije padne. Samo 24 sata stojimo ispred zgrade u kojoj su te laži juče objavljene sa dokazima da sve što je rečeno nije tačno. Ovom prilikom nameće se zaključak da je ovo zaista poslednja kap koja je prelila čašu i da zaista Bojan Pajtić mora da podnese ostavku na mesto premijera vlade Vojvodine i konačno omogući građanima Vojvodine da posle 16 godina kriminalnog i rušilačkog režima dobije vlast koja će na mnogo odgovorniji način se brinuti o svim građanima Vojvodine. Gospodin Pajtić i posle ovog saopštenja američke ambasade rekao, odnosno Demokratska stranka koju on predstavlja, izjavio je da naravno nije bilo ni za očekivati nešto da će priznati ambasada. To je za nas potpuno šokantno. Neverovatno je da u 21. veku, gde ipak politička kultura je na nekom ozbiljnijem nivou nego što to shvata Bojan Pajtić, lider, takozvani lider opozicije u Srbiji, dozvoljava sebi za pravo da optuži ambasadu Sjedinjenih Američkih Država da laže. To je nešto što je ovaj put prevazišlo i njega samog. Vi ste inače bili i poslanik UAP Vojvodine, je li tako? Evo današnje dešavanje, odnosno od juče, gde je gospodin Bojan Pajtić navodio da ga prisluškuje policija, BIA, imali smo izjavu i ministra Stefanovića, između ostalog i američki ambasador Kirby je to demantovao, isto tako i američka kompanija. Kako vi komentarišete, vi ste imali prilike da
da učestvujete u radu AP Vojvodine. Tako je, od 2008. do 2012. kao jedan mandat i onda 2012. do 2014. kada sam postao gradonačelnik, bio sam pokrajinski poslanik Srpske napredne stranke. Kako bih to komentarisao? Pa videli ste, dakle, pre svega ja bih rekao da je takva izjava jednostavno ne priliči nekome ko obavlja tako visoku funkciju. Moje iskustvo sa gospodinom Bojanom Pajtićem je takvo da sam ja njega viđao kao pokrajinski poslanik isključivo kada su bile teme budžeta. Znači, stekao sam utisak njegove nezainteresovanosti za svoj posao i negde nisam ni siguran da li svako jutro kad ustane zna šta mu je posao i gde mu je posao. A što se tiče ove izjave, ona je do te mere, ako kažem neozbiljna, mislim da sam blagu reč upotrebio. Ta njegova izjava i insistiranje na svemu tome je do te mere opasno sa ciljem da se destabilizuje pre svega država Srbija. Optužiti nekoga bez ikakvih dokaza, posebno nekoga ko posle toga to demantuje, kao što je recimo američka ambasada i gospodin Kirby koji je dva navrata i bio u poseti gradu Somboru i imamo nekoliko zajedničkih projekata, urađenih već naravno. Sa ciljem samo da bi se održao na vlasti još nekoliko meseci, znači, na šta je taj čovjek spreman? Da ugrozi čitavu državu, da ugrozi njen međunarodni ugled koji raste iz dana u dan i svedoci smo svi. Svedoci smo mi na lokalu kada se negde pojavimo koliko je ugled Srbije, zahvaljujući premijeru, porastao. Kako nas drugačije posmatraju. I sada imate nekoga ko samo zbog šačice vlasti izjavljuje tako i pokušava da destabilizuje državu. Mislim da gospodin Pajtić neće da postane svestan činjenice da je ovo neki poslednji trzaj, da sa 6% koliko ima, a to sva javno mnjenje, ispitivanje pokazuju, da jednostavno je to kupovanje. Evo vidite i ovo što se najavljuje, jeste u izbornoj godini promjena izbornog zakona. Znači, potpuno, ja samo se pitan koliko će, recimo, zbog takve izjave i zbog takve neozbiljnosti koju je pokazao, nepoverenja prema državnim organima, ajde da zanemarimo sve ovo što je sa strane, ali nepoverenje u državne organe da bi obezbedio sebi još mesec ili dva vlasti, samo je pitanje koliko ćemo mi kao lokalne samouprave da trpimo, jer trpimo već sada. Sredstva iz pokrajine nam dolaze, znate po kom aršinu? Po kom? Po aršinu, ja se izvinjam vašim gledalcima, ali je to proverena informacija. Nećemo mi da plaćamo naprednjačke gradonačelnike. Pa ne plaćaju ljudi, oni meni. Je li to demokratski? Naravno da jeste, po njihovim, je li tako, merilima. Naravno da jeste, ali po njihovim merilima. Tako da Sombor nema baš neko preterano dobro iskustvo vezano za ove projekte po pitanju saradnje sa pokrajinskim organima, sa sekretarijatima i tako. Ako vam kažem da jedan sport koji se zove Banatske šore, Vojvođanske šore ili kako god, dobije iz budžeta Vojvodine 3 miliona dinara. A jedan projekat koji u Somboru postoji i koji služi za besplatnu rekreaciju i po selima i u gradu našeg stanovništva, pre svega žena, i budemo odbijeni za 200.000 dinara. Sprovešće taj program Sombor bez podrške, ali smo baš učestvovali da vidimo. I koje je obrazloženje? Pa nema obrazloženja, ili je nepotpuna dokumentacija, ili to nije od značaja za širi region, ili tako. Ponekad ni ne dobijemo obrazloženja i šta bi nam dali kao obrazloženje? Dovoljno nam je pogledati te parametre. Znači, na još nekim određenim punktovima gde eventualno nisu naprednjački gradonačelnici, tu se može dobiti. Ne pocenjujem, naravno, ja stvarno ne poznam taj sport, Banatske šore, ali ja sam iz nekog drugog sporta. Kao što sam i rekla, vi ste profesor istorije, ali imali smo nedavno u AP Vojvodini da je nova ustanova, mogu tako slobodno da kažem, Vojvođanska akademija nauka, umetnosti i kulture. Tako je. Formirana. Tako je. Šta to znači? Pa politički gledano to je guranje prsta u oko. Guranje prsta u oko.
Često su me pitali za to. Ta je priča nešto malo duža i dok sam ja bio pokrajinski poslanik, ona je bila podgrejavana, pa doći će na dnevni red, pa neće doći, pa se traži konsenzus političkih stranaka koji čine vlast, pa ga nema i tako dalje. I nekom prilikom sam ju rekao, možda dr. Bojan Pajtić želi da bude član neke akademije nauka, pa eto, napravio je svoju privatnu akademiju i verovatno će aplicirati da bude njihov član. Tako da, do te mere neozbiljno, nepotrebno i, kad sam rekao, guranje prsta u oko, jeste zaista i pre svega poništavanje tradicije koju ima Srpska akademija nauka i umetnosti, koja treba zaista da bude jedna jedina i krovna. I treba da bude nešto gde će se intelektualna elita okupljati i nešto gde će ta intelektualna elita i pomoći kroz svoj posao da ova država zaista bude ono što jeste već sada i što će i svakog dana da dokazuje. Znači, država pristojnih, dobrih, pametnih, vrednih ljudi. Tako da, Vojvođanska akademija nauka i umetnosti je još jedna u nizu od jalovih pokušaja da se skrene pažnja sa velikih problema koje autonomna pokrajina Vojvodina ima, a zbog neodgovorne vlasti Demokratske stranke. Spomenuli ste izbore i svi mi dobro znamo, spekuliše se sa terminima da će biti decembar, da li će januar ili će to biti u aprilu. Da li se spremate? Da, naravno. Pa znate kako, mi smo najjača politička partija i kad god da budu izbori, mi smo spremni. Naravno da smo i ušli u određene radnje, ja to volim nazvati ovim informatičkim rečnikom, polako podižemo sistem, ispitujemo javno mnjenje. Imali smo i sada jedno ispitivanje javnog mnjenja gde su moji sugrađani jasno meni, lokalnoj samoupravi, rekli šta je dobro, šta nije. Mi ćemo da idemo pre svega tim tragom, da ispravimo ono što nije. To se uglavnom odnosi na putnu infrastrukturu koju ste i vi malo prepitali, jer ne znaju ljudi u svakom momentu ko je zadužen. Kad padne sneg, najkrivlji čovjek je gradonačelnik, a u principu možda to sasvim neko drugi čisti i tako dalje. Tako da, što se tiče Sombora, i gradski odbor Srpske napredne stranke je potpuno spreman i svi oni parametri kojim do sada baratamo pokazuju da možemo da očekujemo, naravno, uz ogroman rad i ispunjenje onoga što smo rekli pre godinu i po dana, možemo da očekujemo veliko poverenje naših sugrađana. Između ostalog, spominjali ste borbu protiv korupcije. Tako je. Šta su radili po pitanju toga? Tako je. Pa imali smo, da kažem, nekoliko afera. Evo sad, jednu koju želimo da otvorimo jeste vezano, a sad su nešto atraktivni i, da kažem, i fudbalski klubovi, i sportska društva. Imali smo onu aferu koju je čitava Srbija propratila, a to je ono masovno hapšenje na samim graničnim prelazima. I imamo nekoliko sitnijih, znate. Ljudi nisu navikli da rade po zakonu i da rade onako kako je propisano. I nebrojeno je slučaje, mi to sve, naravno, predajemo organima koji su zaduženi za to. Ja sam se sebi zarekao i obećao da ja neću da izigravam Eliot Nessa, da potpuno verujem u organe koji se time bave. Ali kad god naiđemo u svom poslu, a vezano je za neke prekršaje ili za određene sumnje, mi to naravno predamo nadležnim organima. Interesantna je ta priča. Do sada je Sombor funkcionisao i mi često nailazimo na to i gledamo koliko god možemo da ispravimo na telefonske dogovore. Znate, vi nemate ništa pismeno, ali ovog momenta kada smo mi došli, zatekli smo, ne znam, dug u tom i tom javnom preduzeću u toliko i toliko sumi. I sada imamo dva izbora. Da se predstavimo kao neodgovorni ljudi i da kažemo u redu, ove sezone neće biti grejanja za najurbaniji deo grada Sombora, ili da iznađemo rešenje. Naravno da smo iznašli rešenje. Ono nije uvek lepo, ali je svrsishodno. Tako da imali smo situaciju upravo oko tog preduzeća koje sada pominjem, da su neka dva kotla koja su nekada bila na mazut, a sada su na gas, jednostavno negde ne postoje, ali postoji faktura na 10 miliona dinara. I sad, kako sada dokazati bilo kom građaninu Sombora da je to nešto što je nasleđen problem?
nikada se nismo ponašali tako i retko ili možda čak nikada od mene sugrađani nisu čuli da sam nešto tretirao kao nasleđen problem iz prošlosti. Onog momenta 22. maja ja sam shvatio da je to sada moj problem koji traži rešenje. I tako insistiram da se i zaposleni u lokalnoj samoupravi ponašaju i svako ko učestvuje u radu kroz lokalnu samoupravu. A pitanje koje moram da vam postavim, a tiče se bivšeg vojnog aerodroma u Somboru. Vidim da ste radili po pitanju toga i da bi on čak mogao da rastereti i aerodrom Nikolu Teslu, je li tako? Tako je, tako je. I šta se dešava sa time? Da li postoji šanse da se nešto dešava? Tako je, to je jedna odlična priča. I opet, ako vam kažem da je taj aerodrom bio u master planu Republike Srbije do 2013. godine i da je nuđen lokalnoj samoupravi u nekom periodu do 2007. do 2013. i lokalna samouprava nije znala šta će sa njim. I onda je naravno država odreagovala, ako vama ne treba, dajte da ga onda vratimo pri Ministarstvu odbrane. Ono što imamo mi ovog momenta, imamo čvrsto zainteresovanog investitora. Ono što nama treba, a pregovori su u toku, i konačno smo u Somboru uspeli da organizujemo sastanak gde svi relevantni koji odlučuju o tome, pre svega o vraćanju master plana, onda se dalje pravi ugovor ministarstva i lokala, samo treba da pređe u naše ruke. Tog momenta kada aerodrom Sombor pređe u naše ruke, otvaraju se neviđene mogućnosti. I za low cost kompanije, i za kargo saobraćaj, i za alternativni aerodrom Nikoli Tesli, jer on po svojim tehničkim specifikacijama je više nego zadovoljan. Recimo, evo, meni su rekli moji stručnjaci, 360 hektara je teritorija na kojoj se Nikola Tesla nalazi, a mi pričamo o 702 hektara u Somboru koji bi mogao da bude ogroman potencijal ne samo Sombora, nego regije. Ja mislim da bi prevazišao čak i Zapadno-Bački okrug. Hvala. Hvala vama najlepše. Gledali ste emisiju Horizont. Ostanite u Studio B i prijatno večer.